mi kao društvo moramo da imamo više empatije prema ovakvim slučajima i ovaj slučaj nije usamljen. Mi smo za njega saznali i doznali, ljudi su nam se obratili, ali imamo saznanja da širom Srbije imamo ovakvu vrstu posledica da potencijalno budu isterivana naša deca na ulicu. Ako se kao društvo ne zainteresuje da to sprečimo, mi nismo odgovorili zadatku i možemo da imamo pognutu glavu nad svojim pokolenjima.